Pozdravljeni, nastavljamo dalje. 15. zadatak, kornjača. Stiže u pomoć. Dakle, u 15. zadatku pojavljaju se eksponencijalne funkcije. Dakle, 18 na x, to nam je 2 puta 3 na kvadrat, pa na x, znači ove veće brojeve možemo da razložimo na proste. 5 puta 8 na x, to je neko 3 na treći pa na x, plus 5 puta 2 na kvadrat puta 3 pa na x. Ovo je 2 na x puta 3 na 2x, plus 5 na 2 na 3 pa na x, pa je ovo 3 na 3x, plus 5 puta 2 na 2x puta 3 na x. Dobro. E sad, šta ćemo dalje da radimo? Znači imamo 12x puta 3 na x pa na kvadrat plus 5 puta 2 na x pa na 3. Tako, zato što ovo je 2 na 3x, pa onda možemo da zamenimo mesta. To je jednako 3 na 3x plus 5 puta 2 na x pa na kvadrat puta 3 na x. Dobro, ajmo da uvedemo smenu. A je jednako 2 na x i b jednako 3 na x. Ovo je znači a puta b na kvadrat, dobro, plus 5 puta a na treći. To je jednako 3 na x, znači b na treći. Pa ovdje imam plus 5 puta 2 na x pa na kvadrat, to je a na kvadrat, pa puta 3 na x, to je b. Dobro. Ajde, ima šta možemo dalje da učinimo. Znači imamo 5a na treći plus ab na kvadrat minus 5a na kvadrat b i minus b na treći, jednako nula. Dobro. Ajmo sada sve da podelimo sa b na treći. Zašto to radim? Hoću da homogenizujem ovu jednačinu. Znači hoću da vidim da dobijem b kroz a. A kroz b kao član, tako, znači ovo je a kroz b pa na treći, pa ovo je a kroz b, minus 5, ovo i minus 1. T je jednako a kroz b, znači ovo je 5t na treći plus t minus 5t na kvadrat minus 1, to je jednako 0. Dobro. Vidi se da je jedinica jeste, da li je jedinica 0,1 minus 5, jel jeste? Znači onda 5t na kvadrat, što množi, ajmo da vidimo ovde, znači uzimo ovo i ovo, to je 5t na kvadrat, znači to je t minus 1 i plus t minus 1, da je jednako 0, pa t minus 1 skače ispred, 5t na kvadrat plus 1, da je jednako 0. I onda je t jednako 1, zato što je ovo uvek veće ili jednako od jedinice, zato što dodajemo na 1, 5t na kvadrat. Znači t je jednako 1 i onda je a jednako p. Znači, samo nešto šta sam označio sa a, a je 2 na x, a b je 3 na x. Znači, a kroz b pa na x je jednako 1, što znači da je x jednako 0. Dobro. I broj različitih realnih rešenja je, znači imamo jedno rešenje samo. Da, još jedno objašnjenje ovde zašto ima jedno rešenje. Znači, eksponencijalna funkcija 2 na treći pa na x, ona izgleda ovako. Ona u jednom trenutku seče tačku y jednako 1 i nikad više. To zato što je bijekcija. Znači, ona samo uhvati u jednoj vrednosti. Zato mi, na primjer, kad imamo da je 2 na treći pa na x jednako 2 na treći pa na y, mora da se x i y poklope. Znači, to je bijekcija. To znači da vidite, znači vi kad imate 2 na treći pa na x jednako 2 na treći pa na y, znači mora da se poklopi da x jednako y. Znači, mora y da bude 0. Zato što je ovo funkcija samo u jednom trenutku dostiže jednu vrednost. Ne može da se, nije, na primjer, kad imate sinus x jednako sinus y, onda ne mora da bude x jednako y. Znači, ova funkcija nije bijekcija, ovde mora.
Znači, kad se ovdje dostigne 2 na 3, samo se dostigne 1. Ovo stalno opada. I samo u jednom trenutku dostigne x jednako 0 i nema više nijedna vrednost u kojoj se dostiže jedinica. Ok? Dobro. Čujem da ste potvrdili. To je to.